našich časů láska k Bohu a k bližnímu tak ustydla, že všechno naše snažení je pohrouženo ve světském kalu. Jsi odvážný. Zikmund, máš behy všude. Co z nás zbude, otče, bude-li nás užírat strach? V Betlémě prý si kázal za mé osvobození. A vzbouřil půl univerzity. Pozor, mistře. Můj pan bratr nezapomíná. Část příjmů z vaší kaple bych rád využil na uspořádání české Bible. Bible v češtině? Lépe, když si laik čte v písmu sám, než aby mu je v latině vykládal zkažený kněz. Chceš-li královat s Kristem? Miluj s ním i chudobu, tak to stojí v písmu. Slyšel jste, otče? Není to projev píchy? Nemají tě rádi. Stěžují si, že kážeš učení toho bludoře Wyclefa. Betlémský kazatýlek znevažuje církev. U papežské kůry na tebe bylo podáno několik žalob. Ty to dovolíš? Já jsem král, milá Sofie, ne papež. Soudce, rozhodnutí o ohni neděsí. Řešíš proti jednotě církve. Nejsou skutečnými ničiteli církve, chlípnici na farách, biskupové bez živé víry. Jan Hus. Buď pokorný, Jene. Jan Hus. Husitizam inkvizitori i husická biblia u Sremskoj kamenici. Podrška glavnom gradu kulture Evrope, podrška Plzenu 2015. Agneš, kad sam se pripremao na temu Sremske kamenice, ja sam mislio da je to tanka i plitka istorija. Kamenica je otprilike, ako se gleda istorija, i ako treba da zaronimo, koreni su kao i kod Petrova Radina. Prvi put kad se spominje u pismenim izvorima, Kamenica se pominje kao Kamonc, i to je 1273. godina. Petrovaradin je nešto raniji, ali u kasnijem periodu velika je borba između raznih vlastelina uopšte i raznih pretendenata na vlasništvo Kamenice. I grad Segedin i svi ostali, ali ona najduže ostaje u posedu kaločkog nadbiskupa, znači isto kao i Petrovaradin. I ako bismo dalje išli velikim koracima kroz tu istoriju, dođemo do srednjeg veka koji ima svoju raniju fazu, koja je taj 13. vek, i stignemo do 14. veka, do 15. veka. I u 14. i 15. veku Kamenica je skela gde ljudi prelaze sa jedne strane reke na drugu stranu, znači od toga stižu prihodi, uvek znači tu se plaća na skeli. Od tih prihoda stvara se jedno naselje koje je u tom vremenu urbanog karaktera i toliko bogato da svoju decu sa onim prihodima koje ima od proizvodnje vina i od prihoda od skele može svoju decu slati po svetu, po tadašnjim fakultetima i univerzitetima. Tako da mi imamo dvojicu koji se vraćaju ovde u ove naše krajeve, koji nisu baš rodom iz Kamenice, ali su tu blizu, jedan je iz Iloka, iz Ujlaka, a drugi dolazi sa njim, oni su studenti Praškog univerziteta i dolaze u ove južne krajeve Ugarske, u Srem, gde je uveliko se širi jedna nova ideja, jeste da je jeres, radi se o husitskom pokretu i ovde u Kamenici skoro celo naselje se priklanja tom husitizmu i Kamenica postaje jak husitski centar. Naravno, tu je bilo i uticaja bogumilstva iz Bosne. Nije to samo čisto taj praški uticaj, ali i taj opat Tomaš i Balint bili su učenici sigurno, jer su pronađeni na spisku učenika Praškog univerziteta, učenici su Jana Husa. Znači, dolaze ovamo, tu rade, bar delimično prevode Bibliju na narodni jezik, mađarski narodni jezik. Ali znači, prva... moramo znati da su pre toga samo je bilo na grčkom, na hebrejskom i na latinskom jeziku. Oni tu u duhu
husitskog običaja prevode na narodni jezik. Znači, kada se kaže da delovi te takozvane husitske Biblije mogu se naći u Bečkom kodeksu, u Aporovom kodeksu ili u Minhenskom kodeksu, koji su značajni spomenici mađarskog srednjovekovnog jezika, onda mi naravno sa ponosom moramo reći da je deo te husitske Biblije preveden tu u Kamenici i da u suštini u tom jeziku na koji je prevedena husitska Biblija mi imamo jezički spomenik srednjovekovnog jezika Mađara u Sremu. Šta vi kažete na ove grafite? Grofovija, kaštelj, pa sad ako ćemo gledati tako, da je Kamenica buntovničko mesto i da se da je ovde izvršena i jedna pobuna, husitska, dolazi inkvizicija da dovede u red jeretike ovde u Kamenici, onda ništa nije čudno ni ovi grafiti. I ovi grafiti su vrsta pobune. Inkvizicija u Kamenici. A o tome će mi nešto više reći jedan gospodin koji je radio diplomski rad na fakultetu istorije ovde kod nas u Novom Sadu, a on se zove Dominik Deman. Tema mog rada bila je biografija Jakova Markijskog, jednog velikog Franjevca, jedan red monaški u katoličkoj crkvi. Ili je to tema nekog budućeg igranog filma? Moglo bi nešto tako da se napravi. Kada kažem inkvizicija, ja uvek mislim na Giordana Bruna, na Galilea, a tako nešto se desilo ovde kod nas u Sremskoj Kamenici. Odigrava se gde? U Kamancu, je li? Tako se nekad Kamenica zvala. Ano Domini, evo, 1436. do 1439. Je li tako? Glavne uloge igraju ovako, kaže popovi. Balin Tujlaki, Tamaš Peći, Balaš Kamanci, Markijski. Santo Giacomo della Marca, da. Kako Italijani kažu. I imamo još jednu ulogu, to je Janoš koji je bio sudija i Balint ili Valentin koji je bio krojač. Jakov Markijski, veliki franjevački propovednik, papski legat u Ugarskoj na dvoru kralja Žigmunda, a kasnije i njegovog naslednika Alberta, skoncentrisao se najviše na Sremsku Kamenicu i na okolna mesta na Frušku goru, između ostalog i Beočin, 1439. godine. Već 30. godina 15. veka zapaženo je prisustvo husita jedne hrišćanske sekte u Sremskoj Kamenici. I Jakov Markijski se ogorčeno borio protiv ove sekte i želeo da je iskoreni. Inače, već je imao iskustva sa sličnim pokretima, napose u Bosni. U Bosni gde je radio na iskorenjivanju bogomilstva. A također delovao je i u Italiji, Srednjoj Evropi, Češkoj, neki čak spominjaju i Poljsku. Što se tiče Kamenice, zabeleženo je u radovima nekih naših historičara, između ostalog o tome govore i Stanoje Stanojević, zatim Radoslav Grujić u svojim prilozima u jednom istorijskom časopisu, a i u još nekim knjigama se spominje, kao izvor su koristili čuvenog bugarskog istoričara koji je sakupljao izvore Eusebija Fermendžina, koji je objavio svoje delo Akta Bosne Potissimus Ecclesiastica 1892. godine. U Sremskoj Kamenici je najpre Jakov Markijski izvršio spaljivanje kostiju pokojnog župnika Blaža, koji je bio student u Pragu, pošto je naravno Prag i cela Češka, da tako kažemo, bila osvojena ili zaražena husitskim mučenjem, tamo je lokalni župnik stekao naklonost ka tom pokretu i te ideje je preneo i u Sremsku Kamenicu. U vreme kada je 1439. Najviše Jakov tu delovao, on je već bio mrtav. Međutim, Jakov se uskoro ustremio i na beočinskog župnika Valentina, koji je podržavao husite i zbog toga ga je zatvorio. Zatvor je bio u sklopu kuće kameničkog suca Janoša. I poznato je da je zbog toga izbio jedan nered, zapravo neredi, lokalno stanovništvo pobunilo se protiv inkvizitora i njegovih okrutnih metoda. Između ostaloga,
Jakov je u Kamenici tri uhvaćena husita vezao za kolčeve. U toj erupciji nezadovoljstva od strane lokalnog stanovništva masa je provalila u kuću sudije Janoša i razvalila zatvor oslobađajući beočinskog sveštenika, a i tri husita koje su bila vezana za kolčeve takođe su oslobođeni. Međutim, pošto su vlasti Ugarske, tada županijske, a i šire i sam kralj podržavali inkvizitora, znamo da je ta pobuna lokalnog stanovništva loše završena i da je kasnije sproveden jedan istražni postupak protiv učesnika ove pobune i sačuvan je podatak da je ispit svedoka bio 19. augusta 1439. godine u Sremskoj Kamenici. Nažalost, nemamo nešto više obavesti o tome iz istorijskih izvora. Prva poveznica između Novog Sada i Praga, to je jedan sveštenik koji se zove Jan Hus. Šta je od njega tu ostalo i od njegove ostavštine? Pa ostala je pre svega njegova filozofija. Da. To da. Inače, sutra ćemo vidjeti spomenik Jana Husa na Starogradskom trgu. I on je vama Česima poslavio jezik moderni češki i abecedu. Jeste. I on je još uvek češki mučenik i jednostavno heroj narodni. Ali koliko mi je poznato da je ovaj posljednji papa je njemu one grehe oprostio, izvinio se to što su mu radili, što su ga spalili. Da. I on postao svetac sada. Ne, on, u stvari imamo jedan praznik koji se zove Jana Husa jer ga poštujemo, ali on nije svetac, ali za nas ima ogromni značaj. Da, e sad ima i za nas, jer imate u Novom Sadu dva naselja, jedan je Beočin, a druga je Sremska Kamenica. Dva popa u to vreme su dolazili ovde u Prag na fakultet, jer su bili vrlo bogati, bavili su se sa proizvodnjem vina i tu njegovu ideju su odneli naše krajeve i na mađarski jezik su preveli Bibliju. Na to je Vatikan, kad je to doznao, odmah su poslali inkvizitore. I njih, celu družinu, sve te popove su proterali u Bukovinu. To je jedna priča. Kako izgleda ta crkva Jana Husa momentalno? Jer mi tamo možemo da uđemo? Ja mislim da će da moći ući. Koristi se najviše za koncerte i za neke svečane prilike i veoma je jednostavna. Tu je Jan Hus propovedao. Jeste. Ali gde su ovi popovi mogli ići na fakultet? Gde su oni popovi mogli ići na fakultet? Da li je to bila Karlov univerzitet možda ili teološki fakultet? Oni su učili najvjerojatniji teološki fakultet, tako su bili njegovi učenici. Da, sigurno, da. Jer on je bio rektor Karlovog univerziteta, tada nije bilo drugog univerziteta, znači to je mora biti Karlov univerzitet u Pragu. I zgrada, mislim, ne postoji, jer tada se učilo u stvari kućama rektora i ovih profesora. Znači, tada univerzitet još nije imao svoju zgradu. Co si představíte, když vám řeknu, otevřete si Plzeň? Jen pivo? Ale já vám ukážu, co všechno Plzeň v sobě skrývá. Je to naše evropské hlavní město kultury a celý rok se tu dějí kouzelné věci. Plzeň plná muziky, divadel, cirkusů, výstav. Tak nasedněte na nejbližší vlak a přijeďte si osobně vychutnat ten pravý plzeňský ráj. Jo, a to pivo tady dostanete taky. Plzeň jako hlavní grad kultury 2015 představlá pivo. Plzeň. Škodu. Emila Škodu. Husitizam. Jana Husa. Jevrejsku kulturu, treću najveću sinagogu sveta, a sve to režira sin čuvenog filmskog režisera Miloša Formana, Peter Forman. Dobrý večer. Možná vás to překvapí, ale já jsem umělecký šéf toho projektu Plzeň 2015. Evropské hlavní město kultury. A tady s bráchou. Jsem taky principál týhletý světově proslulý pokleslý show. Tohle obludáry. A když prásknu bičem, tak budou všechny obludy fandit Viktorce.
pěkně zahrajou. A když budu hodně chtít, tak budou fandit i tři velký český hlavy. Takže hoši. Plzeň u zapadnoj Češkoj već je pola godine glavni grad kulture Evrope. Malo pre sam već otkrio koordinate projekta Plzeň 2015. Pivo, Plzeň, Škoda, Emil Škoda, husitizam, 600 godina od smrti Jana Husa, judeizam, treća najveća sinagoga Evrope, lutke na koncu, lutkarsko pozorište plus centar dečeg i crtanog filma Češke. Svaki od nabrojenih segmenata se od srednjeg veka vezuje za Vojvodinu. I pivo, i tramvaji Škoda, Jevreji Aškenazi u Novi Sad i u Bačku doselili su se iz Moravske, iz Bohemije, a što se pevača Karela Gota tiče, on je kod nas bio popularan u svoje vreme, krajem 60. i početkom 70. godina. Plzeň je četvrti najveći grad Češke, nalazi se 90 km od Praga prema nemačkoj granici. Ima 183.000 stanovnika, čudan je grad sa četiri reke, građen u stilu gotike, renesanse i baroka. Plzeň je u prošlosti bio industrijski centar, danas je moderan grad koji se svakodnevno razvija. Grad Novi Sad je 2010. podržao da Plzeň bude glavni grad kulture Evrope 2015. Povodom tog događaja jevrejski hor Hašira dao je koncert u srcu Praga u crkvi Svetog Nikole, koja je od strane jezuita data husitima, kaležnicima. Druga poveznica, drugi link između Novog Sada i Praga, to je isto jedan, to je sad zaista svetac, to je Jan Nepomuk, to je kod vas veliki heroj, ali i kod nas. Znajte da na Dunavu nema ni jednog mosta ispred koga nema spomenika Jana Nepomuka. Kako se česti odnose prema? To mi je drago, jer mislim tako je sa svim mostovima u Evropi, a praktički ne znam ni jedan most kod nas gde ne bi bilo neki kip mali, veći Jana Nepomuka, jer on je stvarno zaštitnik mostova i to ne učeš samo u Češkoj, nego u celoj Evropi, na celom svetu. Da li znate zašto su, na primjer, u ovom sadu bombardovani mostovi? Zato što su sklonili taj spomenik Jana Nepomuka. Nisu to nikad trebali uraditi. Posle, odmah kada su to sklonili, da, odmah su porušili i ovo poslednje bombardovanje i mi smo na nekoliko puta apelovali, vratite Jana Nepomuka, tu da, neki da, da, mali parhić, ali on je imao i crkvu i to su komunisti isto tako sklonili. Mm-hmm. I zato je taj varvarizam u Novom Sadu, da, da, što se desilo sa našim mostovima, to je jedan znak od toga. Ja nisam neki veliki vernik, ali ima u tome nešto. Pa jeste, ima u tome nešto i nije to jedina greška koju su komunisti napravili, jel da? Da. I šta ja znam, i česi nisu neke verenici, ali mislim, verujeme u puno stvari, tako ja ne pomuk jeste zaštitnik i tako da će i biti. Na Karlovom mostu, svi ovi sveci koji postoje, gdje su svi tu prisutni tu na tom su, mostu? To nisu svi sveci, ali to su najznačajniji sveci, grupe svetaca, i ja ne pomuk ima posebni značaj, jer da, jednostavno je jedan od najstarijih, najznačajnijih kipova. Ono što se nas Novoseljana tiče, to je onaj prvi, to je Madonna sa Bernardom. To je spomenik posvećen cistercitima. Mm-hmm. Onda imamo Jana Nepomuka koji je na sredini i imamo svakako Cirila i Metodija koji su došli sve do ovih krajeva i širili pismenost i veru, i mi imamo Sremskoj Mitrovici, mm-hmm, jednu crkvu koja je posvećen njima. Da, da, da. Ali jel vi isto imate nešto posvećeno Kirilu i Metodiju? Imamo. U Pragu imamo dve crkve posvećene Kirilu i Metodiju, jedna pravoslavna, jedna je katolička. Ona katolička je jedna od najvećih u Pragu, je ona pravoslavna je jedna od najpoznatijih u Pragu u svakom slučaju. Evo, nalazimo se kod ovog spomenika Jana Nepomuka. To je najveći češki svetac.
Jeden od najväčších, odmah posle Svetok Václava, koji je zaštitnik Češke zemlje. Ja ne pomuk je isto zaštitnik zemlje, ali isto vremeno zaštitnik mostova. Da, da. Tako da značaj sigurno ima. Vi ste nam juče kad smo pričali o njemu, onda kad sam vam samo napomenuo da je njegov spomenik u Novom Sadu porušen, vi ste rekli juj. Malo pre ste pričali tu priču o najtežem zvoniku ovde u gradu i u Čehoslovačkoj, da je to teško 16,5 tona. I taj zvonik je napukao, pa je onda pao i onda je to značilo... To je značilo prirodnu katastrofu. Mislim, za taj zvon se govori kad se razbije, onda će doći neki loši dani. I u ovome slučaju, kad je srce od tog zvona palo dole, razbilo se 2 mjeseca. Nakon toga su stigle poplave, one najveće koje je Češka ikad doživjela 2002. godine. Evo, mi smo sad snimali dok je voda došla. Da. To je, koliko je ovde u ovom kraju, je bilo negde otprilike 2 metara vode ovde. Ovde čak i više, na nekim mjestima 3 metara, i u jednom delu grada ovde u Karlinu, pred građu bivšem, danas je to u principu centar, tamo su mjesta gdje je voda stigla do 4 metara. Recite, koliko su tu bi troškovi? Ogromni. Ja mislim da se priča negdje oko o sumi 90 milijardi u Češkoj republici i u Pragu negdje oko 30 milijardi čeških kruna. Evo, ja se nadam da ćete se i vi nama iz Praga pridružiti, nama Novosađanima, da mi vratimo ovog našeg Jana, pored ovog našeg novog mosta koji je izrađen, jer na Dunavu u svakom gradu ima jedan spomenik Janu Nepomuku, i pošto je on zaista čuvar mostova i ljudi koji su na rekama. Da, sigurno bi ga trebalo vratiti, to bez obzira. Znate Nikolu Teslu? Da, naravno. Nikola, šta vi mislite, gde bi Nikola Tesla mogao da živi ovde 1880. godine? A to stvarno ne znam, to mi je žao, na to ne znam da odgovorim, ali je studirao, to svi znaju Pražani, da je studirao na Tehničkom univerzitetu, tako da je povezan sa Pragom, ali gde je stanovao, stvarno ne znam. Sigurno se zna, ali ja, nažalost, ne znam sve. Zato zato ne znam. Ne zna niko. Ne, niko ne zna sve. Niko ne zna, zato sam vas ja ovako pitao, jer ja se bavim sa Nikolom Teslom i to zaista niko ne zna, da je on stanova u kom delu grada, ali to će nam biti zadatak, pa sljedeći put kad dođemo, i onda ćete vi nešto malo tragati. To ću da pronađem do sljedećeg puta. Da, ako već vodite... Možda i ranije. Ako radite već sa srpskim grupama, ovo je sveto mjesto. Ovde je, možemo da kažemo da je Jan Nepomuk ugostio sve ove svece, ili ipak ovaj most posvećen njemu. To je Karlov most, Karlo ga je napravio i most nije ni bio gotov kada su ga bacili odavde sa mosta. A šta je njegova najveća greška bila? Zašto su ga ubili? To se, mislim, govori se da je to zbog ispovedne tajne, da nije htio da kaže našem kralju Václavu o tome što je kraljica rekla. Jesi švalerovala ovaj? To se, Boga mi, ne zna, to se ne zna tačno, ali mislim, kralj je bio ljubomoran, pa je htio da zna što je rekla ovome svećeniku u crkvi, međutim, on nije progovorio, pa su ga mučili, pa su ga ubili, pa njegovo tijelo su bacili iz mosta u Vltavu. To je, znači, legenda, ali razlozi su vjerovatno bili neki drugi, vjerovatno politički. Evo, to je vaš most i o vašem kraju, a mi Novosađani imamo prvog sveca tamo, to je Sveti Bernard, jer je on bio začetnik cistercijske crkve na Petrovaradinu, na Petrovanskom grebenu, i to je bila cistercijska opatija Belafons. I drago mi je što je taj spomenik tu, a ja bi najviše volao da ga odnosemo kući ili da napravimo kopiju svega toga i da ga postavimo u Petrovaradinu. Pa da, kopiju možete napraviti, ali original ćemo se čuvati za nas i za naše goste. Uoči baršunaste revolucije decembra 1987. godine u Pragu na Karlovom mostu, u jevrejskom kvartu i u starom gradu grupa Inexis snimio je video koji je 1989. godine proglašen za najbolji muzički spot. Videoklip je u mnogome doprineo otvaranju prema svetu tadašnje Čehoslovačke, a promovisao je na najbolji način Prašku filmsku školu. Video je režirao Darko Doni. Don't ask me what you know is true.
don't have to tell you I love your precious heart. I was standing, you were there, two worlds collided, and they could never tear us apart. Karlov most, ovo je jedan od najstarijih mostova u Evropi. Već, evo, desetak minuta sipi kiša, ja povremeno moram da obrišem objektiv, ali morali smo se uključiti da vam ispričam priču. Ja bih voleo da se ovaj spomenik Svetog Bernarda i Madone da se nalazi kod nas u Novom Sadu na Tvrđavi. Ovo je sastavni deo i jako dolikuje Tercitskoj opatiji Bela Fons, jer je Sveti Bernard iz Clervoa bio osnivač cistercijskog reda, a taj cistercijski red iz Clervoa je imao ekspozituru u Trafontenu, a Trafonten je osnovao Belakutsku opatiju kod nas na Petrovaradinskom grebenu. Ja ću sad izraziti želju. Imao sam za ovaj sledeći monumentalni spomenik i kaže, ako to dodirneš, onda će ti se želja ostvariti. A moja želja što se Petrovaradina tiče, da se to ruglo od terase koje se nalazi preko puta hotela Leopold, što pre da se odatle očisti, jer ne može se na nečijoj crkvi graditi neka terasa ili neki kafić. Evo, to je znači Sveti Bernard i Madonna, a ja ću tu želju izraziti tu kod sledećeg spomenika, pa valjda će neko od ovih gradskih vlasti to videti i to ruglo od terase jednostavno da zabrani. Ne može se napraviti terasa na jednoj takvom objektu od značaja kao što je Bela Fons. Moja želja je sa ovog najstarijeg mosta u Evropi, Karlovog mosta, da dodirnem sad ove stvari i da zaželim da što pre da se počnu arheološka istraživanja na Petrovaradinskoj tvrđavi što se tiče Bela Fonsa. Izvoli, podrži mi ovaj mikrofon i ja sad ovako to trebam da dobijem.
Eto, to je moja želja i nadam se da će se to i ostvariti. Što pre. Šireći veru, Kiril i Metodije stigli su i do Praga. Ovo je u njihovu čast spomenik. Bili su ovde, bili su u Moravskoj i odavde su krenuli prema Vatikanu. Umetnicima nije samo Venecija, Pariz inspiracija, već je to i magnetski privlačan Prag sa svojim spomenicima, kulturom i gostoljubivosti. Američka grupa Linkin Park, da bi snimila spot za pesmu Number, iznajmili su jednu od 120 crkvi koliko ih Prag ukupno ima i evo rezultata njihovog rada. Lost under the surface, don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Mesto sa koje su Jana Nepomuka bacili i ovde na hiljadu ljudi dođe, pošto je on svetac, da mu se ispuni želja. Vi morate ovde staviti ruke na ovaj krst. Ono što bi ja voleo što se tiče Novog Sada, da se njegov spomenik u onom malom parkiću sa druge strane mosta Duga u Petrovaradinu da se vrati. Ona se inače nalazi u crkvi Svetog Juraja u Petrovaradinu i da se on što pre da se vrati tamo gde je nekad i postojao. Inače, Jan Nepomuk je čuvar mostova i svega toga što se kreće na vodi. Jan Hus. Buď pokorný, Jene. Jan Hus.
husitizam, inkvizitori i husitska biblija u Sremskoj Kamenici. Podrška glavnom gradu kulture Evrope, podrška Plzenu 2015. Za posebno širenje kulta Svetoga Jana Nepomuka mučenika ovde u Petrovaradinu, čiji se spomendan inače slavi 16. maja po Gregorijanskom kalendaru, na poseban način su zaslužni češki vojnici i oficiri koji su u to vreme službovali ovde u Petrovaradinu. Zanimljivo je da je Sveti Jan Nepomuk već 1728. godine proglašen za sveca i mučenika katoličke crkve i već 1732. kako smo spomenuli, blagoslovljen je oltar podignut ovome svecu u čast upravo u ovoj Isusovačkoj crkvi Svetoga Jurija. Kada je 1736. godine premeštan zvonik crkve sa stražnje na prednju stranu, tada je ovo pročelje ove barokne crkve obogaćeno kipovima koje vidimo. Levo je kip Svetoga Franje Ksavera, Isusovaca, a sa desne strane je kip Svetoga Jana Nepomuka. Češki oficiri i vojnici želeli su da zaštitnik njihove domovine Češke dobije svoje mesto i ovde u Petrovaradinu. Širili su njegov kult, jer su ga držali za svoga sveca, dakle nacionalnog. Dan uoči njegovog spomendana, dakle to bi bilo 15. maja, već bi se čistio trg Petrovaradinski i održavale bi se litanije. 16. na sam dan Svetoga Jana Nepomuka išle bi procesije ili litije do kipa i taj dan uz propovedi služila bi se i svečana sveta misa. Isusovci su, kao što se može primetiti, pridavali veliki značaj Svetom Janu Nepomuku. Pored toga što je bio zaštitnik mostova, prevoza, bio je zaštitnik i ispovednika, ali bio je i zaštitnik dobroga glasa. Isusovci su, kao red u 18. veku, posebno bili napadani i klevetani. Ne zaboravimo da je i sam red ukinut 1773. godine. Tako da su Isusovci Svetoga Jana Nepomuka smatrali svojim drugim zaštitnikom posle Ignacija Loyole, koji je bio i osnivač Isusovačkog reda. U Novom Sadu i ovako smo imali spomenik, u stvari u Petrovaradinu, Jan Nepomuk. Što pre da se nađe na starom mestu da je bio nekad u Petrovaradinu, ako već ne možemo crkvu Jana Nepomuka ponovo da izgradimo u Novom Sadu. Sada i ono što mene interesuje u ovoj emisiji, ono što vezuje Novi Sad i Prag. Znajte da smo mi bili 500 godina u istoj državi. Sigurno. Znači, vi ste bili u Bohemiji, bili ste ovde najseverniji i sa Lombardijom ste bili najprogresivniji deo te Habsburgske monarhije, ali ni, mi u Vojvodini nismo bili bilo ko, jer smo mi proizvodili žito za tu veliku državu. Ono što me interesuje, evo, sutra šta ćemo vidjeti, ono što je prva poveznica između Novog Sada i Praga, to je jedan sveštenik koji se zove Jan Hus. Šta je od njega tu ostalo i od njegove ostavštine? Sutra ćemo vidjeti spomenik Jana Husa na Starogradskom trgu.
I on je vama Česima poslavio jezik moderni češki i abecedu. Jeste, i on je još uvek češki mučenik i jednostavno heroj narodni. Mi već dugo pričamo u okviru podrške Pazena 2015. za glavni grad kulture Evrope, za segment programa Verska istorija, 600 godina od spaljivanja Jana Husa u Konštanci i 600 godina od pojave inkvizitora u Sremskoj Kamenici, zbog toga što su dva učenika Jana Husa u doba kralja Mađara i cara Nemačko-Rimskog carstva, Žigmonda Luksemburškog, Balint Ujlaki i Tamaš Peći preveli Bibliju na narodni jezik, na mađarski. Većina Novosađana, slobodno mogu da tvrdim, 90% građanstva ne zna o čemu mi to sad pričamo, šta mi tu sad podržavamo, jer kod nas ne postoji predmet zavičajna istorija. Posle konferencije očuvanje i unapređenje istorijskih gradova sledi verska tolerancija u Dunavskom regionu. Polako idemo napred da bi jednog dana razumeli šta se to dogodilo u Sremu pre 600 godina, kada je na Svetoj Fruškoj gori bilo 26 franjevačkih samostana, 5 benediktinskih, 3 pavlinske i po jedna dominikanska, premontrejska, augustinska, cistercitska opatija i jedan pravoslavni manastir u Sirmijumu u Sremskoj Mitrovici, koju su tada čuvali benediktinci iz Frankavile, odnosno Manđelosa. Bilo bi interesantno organizovati jedan naučni skup, jednu konferenciju, ako ne ovde, onda u Plzenu, u glavnom gradu kulture Evrope 2015. na temu husitizma. Predlažem sastanak gradova Konštance, Praga, Tabora i Sremske Kamenice. On nije svetac, ali za nas ima ogromni značaj. Hvala vam na informacijama koje ste do sad nama ispričali. Od vas smo doznali da imate 2000 pod državom zaštićeno spomenika i to, ako bi se trebalo obići, to je sigurno jedno mesec dana. Praktički se to ne može stići za celi život, iskreno rečeno. Znate što, mene je fasciniralo ovo što ste vi rekli, da vi ovde non stop slobodno pričate, ovo je iz tog vremena, ovo je iz tog vremena, ovo su radili Habsburgovci, ovo je iz srednjeg veka, znači vi nemate nikakvu torturu da eventualno slažete nešto, publiku, turisti i tako. Ne dolazi u obzir, mislim, istorija, to se ne može... To su činjenice. Menjati. E sad, vi ste rekli, Prag je zato interesantno za stare turiste i razlikuju se od Beča i od Budimpešte, što ovde ima i nekih istorijskih momenata iz srednjeg veka. Da. Da je totalno srednji vek ovde sačuvan. Da, to jeste. To je stvarno jedinstveno. Ali nam niste rekli da ovde Turci nisu bili. Hvala Bogu, nisu uspeli, zaustavili su ih kod Beča. Malo pre ste pričali o spomeniku Svetog Trojstva i mi smo imali spomenik Svetog Trojstva, ali ovi vandali novi, mm-hmm. mi smo to imali u centru Novog Sada, mm-hmm. i to su porušili, ali najjednostavnije im je bilo reći da su to uradili Rusi. Rusi su išli na Berlin, njih htio to nije, ništa nije interesu u našim krajima i samo su tu pitali gde je put za Berlin i što pre su trebali stići. Šta mislite vi, šta to znači za jedan grad ako se jedan spomenik takvog značaja se poruši? Evo sam rekao, velika šteta, sve treba sačuvati, jer mislim svaki ekip kad ode, mislim, šteta. A isto je i naš taj spomenik bio posvećen kugi. Znači, da, se kuga zaustavila da. I... Ja mislim da je to pitanje kulture naroda i narod, mislim, koji je kulturan ili čovjek koji je kulturan ne bi nikad ništa od istorije poništio. Mislim, sve treba sačuvati što se može sačuvati. Naravno, neki progres isto postoji i u arhitekturi i tako dalje, ali mislim, ono starovredno treba čuvati. Znači, mi se sad nalazimo ispred katedrale Svetoga Vida, vi ćete ući, a pošto sam ja sa kamerom i ne bih želao nikom komplikaciji, ja ću ostati ovdje pa ću sačekati. Zlatna praha. Zlatna praha uspomena. Koliko ima mostova tu? To ima 16 mostova. Glavni grad kulture Evrope 2015. održat će se 90 km zapadno od ovih mostova u gradu Piva, Škode, Husita, Jevreja, ostavštine jevrejske kulture, u gradu baroka, gotike i renesanse, lutkarskih pozorišta i epicentra čeških
dečjih filmova. Grad Novi Sad je 2010. podržao da Plzen bude glavni grad kulture Evrope 2015. Povodom tog događaja, jevrejski hor Hašira iz Novog Sada dao je koncert u srcu Praga u crkvi Svetog Nikole, Svetog Mikulaša, koji je hrišćanski red jezuita dao na korišćenje husitima Kaležnicima, pošto je kapela Betlehem, u kojoj je Jan Hus propovedao, pretvoren u muzej husitizma. Što se Sremske Kamenice, Husitske Biblije, Inkvizitora tiče, tu priču, taj događaj, da su okrutni Franjevci observanti na čelu sa Jakubom de Marča izvršili zlodela u ime vere i crkve, to cela Evropa zna, samo mi u Novom Sadu ne znamo. Ne postoji ni jedna obaveštajna turistička tabla o tom događaju, ni u Kamenici, ni u Kovilju, u tadašnjem Franjevačkom samostanu, gde je budući svetac, a inkvizitor, Jakob de Marča prestolovao. 6. jul 2015. Dan pogubljenja Jana Husa u Konštanci, dobar je razlog da se ovaj propust ispravi. Srpštinjenom, anglijski, a česki. Na engleskom, na češki. Jo. A tady? Máte dnešní potky. Tak jo. Moc krát vám děkuji. Hvala. Mnogo hvala. Hvala vám. Hvala vám. Bio je predivan koncert, ne zato što želim da hvalim naš hor, nego je zaista ambijent crkve i akustika koja je fantastična, doprinela da utisak bude veličanstven.
Zaista, ja sam beskreno uživao u muzici, a to je za mene najbolji pokazatelj da je bilo jako lepo. I naravno videli smo to i na publici koja je također sa nama uživala u muzici. Ono što mogu da kažem sa ponosom da smo zaista veličanstveno predstavljali i našu jevrejsku opštinu, i naš grad Novi Sad, i pokrajinu Vojvodinu, kvalitetnim nastupima, izuzetno korektnim ponašanjem. Mogu da kažem da smo bili, sa ponosom da kažem da smo bili deo jedne značajne manifestacije i to, mogu da kažem, njen najbolji deo. Gospodine velečasni, hvala vam na lepoj misiji. Gospodine, koje me zavrčuje tim. Prosim. Zadivljeni smo sa crkvom u centru Praga u kojoj ste vi pastor. Ne znam da li znate da Prag i Novi Sad, tačnije Sremska Kamenica, imaju zajedničke veze. To su husiti. Jan Hus je na svom fakultetu imao dva učenika iz naših krajeva. Ti mladići nisu otišli na teološki fakultet u Bolonju, Ferrare i u Padovu, već su došli ovde kod vas u Prag i učili teologiju od Jana Husa. A ta vazba je přes Jana Husa, který měl dva žáky tam dole, v kraji, odkud oni přichází, kteří přišli na studia sem do Prahy. U Sremskoj Kamenici popovi sledbenici Jana Husa su prevodili Bibliju na narodni, to jest na mađarski jezik, u doba mađarskog kralja i cara Nemačko-Rimskog carstva Žigmunda Luksemburškog. Da li ovde u Pragu ili u kapeli Betlehem, gde je službovao Jan Hus, imate neke podatke o tome? Jestli něco o tomhle víte, nebo jestli se zná o tomhle tom případu, nebo o těch žácích, kteří byli v těch krajích tady u nás, nebo ne? Já se velice omlouvám, ale o tomhle nevím vůbec nic, ale musím říct, že mě potěšilo jednak to, že se vám líbilo u nás v Praze v tom kostele a že se vám zdá i ten důvod, že tady jsou ty kořeny jako několik set let, které nás vlastně spojují. Člověk mora da se i zviny, ale za ovaj slučaj nezná, člověk nemůže da zná sve, naravno, ale moje jako drago da ste došli u Prah i da vám se u Pragu toliko sviđalo i da znate da su ipak neke veze između naših krajeva. I da li znate da su pape, a u to doba bilo ih je tri, poslali inkvizitore u Sremsku Kamenicu. Ova naša današnja poseta u Pragu i susret sa vama je motivacija da i dalje istražujemo i da produbljujemo saznanja o našim herojima sa juga tadašnje Ugarske, učenicima Jana Husa. Možete se biti jistí, že rozhodně přijedou i v budoucnosti a určitě i z těch důvodů, aby se dozvěděli více o těch našich vztazích i o učení Jana Husa. Já se budu velice těšit a doufám, že do té doby si opravdu o tom husickém překladu do maďarštiny opravdu zjistím příslušné informace a budu na to vaše přijetí u nás příště víc připraven. Už se na to teď těším. Gospodinče, se bolje pripravite za ono sledeći put, pronačiće informacije o ovim vezama sa vašim učenicima, u stvari našim učenicima tamo kod vas dole, onda ćemo biti pametni za sledeći put. Na sećanje na ovaj naš sastanak, ja bi, gospodine pastore, vama poklonio jedan moj dokumentarni film za koji sam nedavno bio nagrađen za edukativnost i za visok nivo produkcije. Tohleto, na kterém je prostě nějaký jeho pořad, za který on dostal ocenění za vysokou úroveň. Mm-hmm. Takže to je priča kako su u našim krajevima gradili kanale u doba merkantilizma, u vreme vladavine Marije Terezije, a kasnije Austro-Ugarske monarhije. Na stolu Marije Terezije bilo je dva plana, jedan se odnosio za Lombardiju, za Milano, za reku Ada, za kanal Paderno, koji je za porodicu Melci projektovao Leonardo da Vinci, a drugi projekat je bilo delo braće Kiš za Francov kanal u Bačkoj. U dobi Marije Terezije v Lombardiji, takže vlastně, znači ty kanály jsou omogućili da Milano da postane lučki grad. Kao vlastně ty kanály tehda umožnili, aby Milan se stal vlastně jakoby
čimurskim. Ano, čimurskim, teda. Hvala, moment, ještě ne všetko. Ne još. Protože vy jste mě dal svoje dílo, tak já vám dám taky svoje dílo, protože mě, když komunisti vyhodili v roce 1963, tak já jsem se po celou dobu komunismu živil jako druh Leonarda da Vinci, já jsem byl výtvarník. V stvari, za vreme komunističke Čehoslovačke su kod nas ljudi kao gospodin imali stvarno velike probleme, znači on nije mogao da se bavi tim što mu je najdraže i u stvari je bio umetnik u to doba. Znači, živi je od toga, od čega je živi i Leonardo da Vinci, imate i ovu vezu. Da, ovo je značilo što je ovaj naš hor nastupio u ovoj crkvi. Ja mislim da je to lepo osveženje, mislim kultura i ja mislim da je svima drago da čuju tako lepe glasove. E sad, mi smo rekli koliko ovdje ima crkvi, ali nismo rekli da ovdje postoje dve crkve Kirila i Metodija. Da, to je istina. Znači postoji ortodoksna verzija i postoji katolička verzija. Evo sad, pa ovo je divno. To je krásný. Hvala. Moc teda děkuje. Hvala. Nadam se, gospodin, da ćemo se što predvidjeti. Doufám, že se znovu setkáte někdy. Hvala vám još jednou. A ještě jednou děkujem. Nemoj se smijeti, ovo jsou ozbiljne stvari. Nemáte se smát, to jsou vážné věci. Já mám nejradši, když se člověk při vážných věcech je ještě směje. Nejlepší je, když se člověk směje, i když, myslím, jsou seriózné stvary. Takže přeju vám šťastnou cestu domů. Lep put, kuči, dobrý put. Dobrý. I što preda se vrátím? A co se těší? Zůru srdce, Hospodinu.